Ćao svima, dobrodošli u novi klip. U današnjem klipu testirat ćemo petarde. Prvog i drugog razreda. Znači, kretat ćemo od najmanje, najslabije petardice koje imamo. To su one što pucaju jednom. Onda idemo ove što pucaju tri puta, pa onda ovaj silver manji, pa manji šok, trogliči. Ovaj šok veći samo što je crn. Onda silver veći, onda silver najveći. I onda ovaj najveći šok. I sad ćemo da ih istestiramo. Prvo ide ovo što puca jedno. Moro, hajde čekaj, imamo još jednu minuću. Sada pada u vodu, očekaj. A ono, tri puta. Onda ide mali silver. Gde ovo da? Dobar zovu. Mali šok. U stvari najmanji šok. Koja je detonacija, brate? Drugo liči. E, sad sam najbolji. Kako drm ovo u pličku. Veći silver. Malo je zajebo, idemo drugi. Ne još. Idemo na veći silver. Evo, udarim nešto dupe. Još jedan. Gledaj, jedno šta luka. Ovo je malo slabi. I idemo na najjače, najjače ovaj šok. Au, najbrže pad. Ljudi, potrese na majke. Šta je dobro? I ljudi, sve ove petarde koje su sad pukle, to je meni donirao Mirnovec. Znači, ove petarde sve možete da nađete u Mirnovec radnjama. Ovom prilikom bih htio da im se zahvalim za tu donaciju. I to je bilo to što se tiče ovog klipa. Vidimo se u narednom klipu. Ćao!